Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Miroslav Antić, a pesma se zove Plava zvezda. Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja trava. Opet noćas tebe čeka, čudna neka zvezda plava. Zvezda prava. Čak i ako ne veruješ, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, ti pokušaj da je čuješ, da odletiš. Da je stigneš i uhvatiš i sačuvaš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava. Mora lepše da se spava, da se sanja do svitanja. Mora dalje da se luta, 300 puta, 500 puta. Mora druga da se nađe, treća, peta. Mora u snu da se zađe na kraj sveta. I još dalje iza kraja, do beskraja. Mora biti takve zvezde. Šta se čudiš? Pazi samo da je negde ne ispustiš dok se budiš. Pazi samo da se negde ne izgubi, ne povredi. Takva zvezda u životu mnogo znači, mnogo vredi. Ja ti neću reći šta je ova zvezda plava, zvezda sjajna. Kad je nađeš, sam ćeš znati, sad je tajna. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svidao video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljujem sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!